Još jedan put dobroveče, dragi slušaoci. Emisija Prozori duše sa vama po 902. put. Čuli ste najavu za današnju emisiju i ja ću sa radošću da predstavim našeg gosta koji je i mene oradostio svojim dolaskom. Sa nama večeras dr. Vera Šćepanović, lekar, vlasnik kompanije Trivit Pek Sombor. A tema današnje emisije je pravilna i zdrava ishrana, tonus hleb i sve ono što jeste u sklopu i što će i što jeste u sklopu našeg života i pravilnog odnosa prema hrani i o svemu onome što će doktorka još želeti da nam kaže. Verujem da ćemo i ovo veče sa našom gošćom provesti u dobrom raspoloženju, jer će, rekoh i naša gošća, zainteresovati sa svojom pričom sve vas i nas svakako i da ćemo čuti mnogo toga korisnog i interesantnog. I da pozdravim našu gošću, pomaže Bog i dobroveče. Bog pomogao, sve najbolje, dobroveče. Dobrodošli, vi ste se probili kroz maglu, stigli i hvala vam zaista na vašoj ljubavi i trudu da dođete večeras u najavljenu emisiju. Uostalom, vi ste u ponedeljak se i oglasili na ovim talasima u ovoj emisiji i već i pozvali naše slušaoce da ćete da budu sa nama, odnosno da ćete biti gosti, da ćemo upravo na ovu temu koju smo i dogovorile, da ćemo na tu temu i razgovarati. Naravno, obećala sam obećanje, naravno moram da ispunim. Jeste malo magla, ali kad želiš negdje da dođeš, doći ćeš, to je to. To naši slušalci treba da čuju, iako su stvarno oni dobri i ono što hoće, oni to učine. I, naravno. Tako da i u životu sve što se hoće i što se želi, da kreni, početak je pola dela. Ovako, ja bih samo htjela prvo samo mala ima ispravka. Trivit je iz Bečeja, a imamo proizvodnju i u Vrbasu. Znači, čisto da ne bi dovodilo do zabune, pošto su naši potrošači dosta zbunjeni. Svi smo svedoci jedne onako vrlo ružne i teške kampanje, negativne, kroz koju je Trivit prošao. Pune tri nedelje smo mi bili na pravdi Boga napadani od medija kod kojih se mi ne reklamiramo. Tabloidni mediji su napravili jednu jako ružnu i neistinitu priču i onda su je jako zahuktavali, u isto vreme su pravili ružne priče i tražili od nas novac da te priče stanu. Mi smo verovali u istinitost našeg proizvoda, znali smo da imamo verne potrošače, znali smo da znamo da iza našeg proizvoda stoje pre svega kvalitet, to srećom pa naši potrošači su u najvećem broju slučajeva prepoznali, tako da smo istrajali u tome i nismo navikli da na taj način poslujemo. Tako da smo izdržali taj pritisak koji je trajao pune tri nedelje. Besprimerna kampanja. Moj sestrić iz Crne Gore mene nazvao telefonom i pitao me: tetka, pa ovako nisu pričali ni o Šariću. Pa šta da radim, moram da istrpim. Verovatno ako ideš pravim putem, moraš da navikneš da moraš biti i gonjen i pljuvan i tako dalje, ali sam sigurna da uvek istina na kraju ispliva na videlo. Mi smo sada napravili novu ambalažu, sve vreme su oni nas proganjali zbog nekih navoda na ambalaži, zbog zakona koji će biti usvojen tek za 18 meseci, ali eto, iz nekog razloga tonus je, između ostalog, mi smo se dosta reklamirali na ruskom jeziku, to smeta određenim medijima koji imaju drugačije politike, promocije, menjanje svesti našeg naroda. Jednostavno, postoje razni centri koji hoće da nas nauče da mi ne smemo ništa da se okrećemo ka istoku, Rusiji i pravoslavlju. Međutim, mi smo čvrsto ostali na toj poziciji. Nama su bitni svi naši potrošači. Hleb ne može da ima ni veru, ni naciju, ni tako dalje, ali sticajem okolnosti, ovaj hleb jeste proizvod rada Ruske akademije medicinskih nauka i njemu su Nemci 2000. godine na sajmu pekarstva dali nagradu, jedinstven proizvod u svetu koji nema sličnog. 4 godine kasnije u Engleskoj na 12. kongresu mlinarstva i pekarstva u Ujedinjenom kraljevstvu on je dobio nagradu proizvod od globalnog značaja. Sada, kada je trajala ova jako ružna kampanja, mi smo, pored tih ružnih stvari, doživjeli jako puno ili isto toliko ili jako lepih trenutaka. Masovno se nama javljaju potrošači
korisnici naše hleba koji su jako puno svojih zdravstvenih tegoba rešili i koji sada nemaju, imali su anemije, pa nemaju anemije. Pa su imali čak i ulkus kruris na nozi koji je trajao 10 godina, imamo ime i prezime tih osoba, osobe koje hoće da svedoče šta se njima desilo, pa sada im se to izlečili. Su to, oni su, recimo, jedna gospođa je htjela da reši svoju gojaznost i zatvor debelog creva, ne misleći da ona ima otvorenu ranu na nozi ili ima proširene vene, operisala se pre 10 godina na VMA, međutim, kad je ona posle 2 mjeseca korištenja, njoj i ta rana prošla. I sad ona mene zove, kako se to desilo? Zašto se to desilo? A ja kažem, kada se svakodnevno čiste creva i unosimo dovoljno biljnih vlakana, naše korisne bakterije se hrane tim biljnim vlaknima, nema mesta za patogene bakterije, nema intoksikacije organizma i osnova zdravlja za ljude uopšte jeste da je debelo crevo čisto i da se te korisne bakterije hrane biljnim vlaknima. Za ovih 7 godina od kad mi imamo Tonus Lab, ja sam puno srela osoba, uglavnom žena, koje su svoje zdravlje narušile raznim dijetama. Znate, kad su žene gojazne, svašta hoće, i da ne jedu ništa, i da uzimaju neka sredstva koja nisu dozvoljena, pa razne hemije, ne misleći o tome, i nažalost to se ne učini u školama, niti lekari opšte prakse upozoravaju ljude dovoljno, nekako ne postoji svest, da mi svakoga dana, bez obzira koliko želimo da smršamo, moramo da imamo raznovrsnu i uravnoteženu ishranu sa dovoljno biljnih vlakana. Jer ako nema dovoljno biljnih vlakana, naše korisne bakterije nemaju čime da se hrane, one proizvode određene vitamine koje su potrebne i za zdravlje kože i kose i mozga i svih tkiva. Tako da kod dijeta, ukoliko nema dovoljnog unosa svih hranjivih materija, jako se lako naruši i zdravlje i hormonalni status i, nažalost, neke degenerativne bolesti mogu da se pojave i tako dalje. Tako da smo mi za sve ovo vreme, sada je već prošlo 6 nedelja od te početka te jako ružne kampanje ili već 7, navikli se da živimo pod tim medijskim pritiskom, pod tim ružnim, neistinitim pričama, jer svaki put su novinari negde onako skrajnuto rekli da je hleb ispravan, nema nikakvih razloga da potrošači misle da je kvalitet u pitanju, ali su jako puno ružnih reči rekli zbog naziva lekoviti na ambalaži, zato što po zakonu koji će tek biti usvojen i nekom novom pravilniku koji će stupiti na snagu za 18 mjeseci, namirnice neće moći da nose naziv lekoviti. A gledajte, u 300 grama Tonus hleba imamo dnevne potrebe odraslog čoveka za magnezijumom. Preko 300 biohemijskih procesa u organizmu potreban je magnezijum, ali ne iz mineralnog porekla, ne iz mineralnih voda, nego biljnog porekla, organskog porekla. To možemo samo iz biljaka, znači to su proklele žitarice, voće i povrće. Biljna vlakna, to ne samo da čine strukturu creva, da olakšavaju pražnjenje i zdravim, a da ne govorimo o bolesnim ljudima, ljudima koji su nepokretni, koji imaju lenja creva, oni ne mogu da nateraju svoje creva da rade ako nema dovoljno biljnih vlakana. Biljnim vlaknama se hrane naše korisne bakterije. Biljna vlakna upijaju toksine iz svih drugih namirnica, vode, svega toga što ima u industrijskoj hrani, tako da nema posljedica po zdravlje ljudi iako nešto pogreše, iako ne pojedu baš sve kako su hteli, kako su namislili, ukoliko ima dovoljno biljnih vlakana. Pre 20 i više godina je počela jako velika kampanja za edukaciju stanovništva u Japanu i skandinavskim zemljama o biljnim vlaknima, o tome da ljudi treba da uzimaju 30 pa čak i do 50 grama biljnih vlakana dnevno, i danas imamo situaciju da najduži ljudski vek je u Japanu i skandinavskim zemljama. Kod nas, nažalost, ljudi kod raznih dijeta, pa i dijetetičari i lekari, da bi brzo postigli efekat mršavljenja, preporučuju pacijentima da uzimaju više mesa, više proteina, razne proteinske dijete, koje s jedne strane opterećuju krv koja postaje kisela, pa može doći do raznih degenerativnih oboljenja, ne samo na kostima i zglobovima, nego čak i na moždanom tkivu. Jako puno posljedica može da bude i za bubrege. Dolazi do osteoporoze, karijesa i tako dalje. 70% naših kalorija dnevnih koje mi treba da uzmemo treba da su ugljeni hidrati. Sporo razlažući, ti koji ne izazivaju rast, nagli rast, pad šećera, koji nas izazivaju stalno novu glad, a 80% naših kalorija treba da su biljke. I ukoliko mi nemamo biljnu ishranu,
mi onda više se kod nas u narodu se više poštuje i više ljudi cene da sjede pršuta, što više mesa, svakog dana mesa, to je pogotovo od kad su uvedeni zamrzivači. Naši preci nisu imali struju, nisu imali zamrzivače, nije im bio dostupno meso toliko puno da jedu, pa nije bilo tih masovnih nezaraznih bolesti kao što sad ima, svedoci smo svi, samo da se okrenemo oko sebe bez ikakvih nekih naučnih istraživanja, vidimo koliko su masovni dijabetes, gojaznost, lenja creva, koronarna bolest, infarkti, insulti, to je šlog, kako se već u narodu zove, da ne govorimo o kanceru koji poprima epidemijske razmere, a s jedne strane ne smemo da kažemo da je hrana lekovita, ali mi ne možemo sve te bolesti da bi ih u korenu sprečili, da bi, čak i ako je neko obolelo, da pokušamo načinimo najbolje što možemo za pacijenta, prvo moramo da kažemo da mora da se promeni režim ishrane i fizičke aktivnosti, i kod velikog broja tih bolesti, pogotovo metaboličkog sindroma, što znači gojaznost, povišen šećer u krvi, poremećaj masnoće u krvi, usto još i hipertenzija i koronarna bolest, može se lečiti pravilnom ishranom i fizičkom aktivnošću. Znači da to, lekari znaju da to može, ali je zakon doneo, zakonodavac kaže da mi ne možemo da pišemo na hrani da je lekovita. Ali svi znamo, i lekari i laici, da dijabetes tipa 2, stečeni dijabetes, kada bi se lečili samo lekovima, ne možemo da ga lečimo. Prvo moramo da imamo pravilnu ishranu i fizičku aktivnost, i onda ukoliko sa time ne možemo, naravno da moramo da, kod određenog broja ljudi, da dodajemo lekove. Znači, sa hranom možemo da lečimo, a sa kod nekih pacijenata da dodamo lekove, ali samo sa lekovima, bez hrane ne možemo. Znači, u svakom slučaju treba da imamo takvu edukaciju, tako već od kuće da vaspitavamo ljude, u školama da ih učimo, decu da ih puno učimo o biljnim vlaknima, o načinima ishrane, o pravilnoj ishrani, optimalnoj ishrani, pogotovo u tinejdžerskim godinama kada devojke počnu da se goje. Znači, nije stvar samo koliko se kalorija uzima, nego način na koji se mi hranimo, da se jednostavno damo mnogo veću posvećenost tome da mora da se doručkuje, da se odmah podigne metabolizam, jer one često idu u gladovanje, onda ulaze u cirkulus viciozu, začarani krug, gladuju, nemaju dovoljno korisnih bakterija, dolazi do obstipacije, to je zatvora creva, do posledica hemoroida, kasnije, već u tim godinama kad počnu da gladuju, da drže dijete, dolazi do karijesa, zato što se izvlači kalcijum, jer sve što mi nemamo u krvi, naš organizam će na neki način da nadogradi, pa izvlači iz kostiju i zuba, pa onda kasnije, u kasnijim godinama, do osteoporoze, do degenerativnih problema sa zglobovima. Tako, to je jedna kompleksna tema o kojoj bi mogli da pričamo satima i satima, ali nažalost, to sam čula danas kad sam došla kod vas i oca Nikole, da postoje potrošači koji jednostavno više ne veruju tonus, a pre su verovali, pošto kod nas dolaze informacije od onih koji najviše vole tonus, koji nas bodre, a nemamo informacije o tim koji su prestali, zato što srećom smo mi u ovoj negativnoj i teškoj kampanji dobili i nove potrošače koji su se zainteresovali, pročitali sajt, otišli pa videli šta sve piše u naučnim istraživanjima i na engleskom i u Kanadi, u Americi, u Nemačkoj i tako dalje. Znači, to više nije tajna. To jeste počelo od Rusa što se tiče proklelih žitarica, ali ta su znanja dostupna celom čovečanstvu. Nažalost, svedoci smo da kod nas toga nema dovoljno u školama, pa čak i lekari imaju predrasude o tome. Ja sam radila 15 godina kao lekar u zdravstvu i ja sam, kao što vi imate taj papir, davala mojim pacijentima dijetu kako da se leče od raznih bolesti, i recimo kod hipertenzije, gojaznosti, povišenog holesterola, triglicerida, ja sam njima preporučivala crni hleb ili integralni hleb. Tada nisu postojala, pre 25-30 godina, nisu postojala znanja o crnom hlebu i integralnom hlebu, koliko on ima, pored korisnih svojstava, zato što ima dovoljno biljnih vlakana, kompleks B vitamina i tako dalje, on ima antinutrijente, on ima štetne posledice po zdravlje, zato što izvlači naš kalcijum, magnezijum i cink iz krvi, iz kostiju i tako dalje. Tako da, ako sada mi samo empirijski vidimo generacije koje su rođene 20. 30. 40. godine i njihovu decu rođenu 50. 60. 70. Ja mislim, više od 80-90% slučaja svim porodicama ćemo videti da su mlađe generacije koje su odrasle na belom hlebu krupnije i zdravije i dobre kondicije u odnosu na njihove roditelje koji su jeli organsku pšenicu, imali su crni hleb. Znači, beli hleb je nepravilno satanizovan.
Kod nas u porodici, mi živimo u devetočlanoj porodici, mi jedemo samo tonus hleb i beli hleb. Ne jedemo nikakve specijalne, obojene, prave, crne hlebove, zato što se u današnje vreme ni jedna pšenica ne pere. Nego se sa tim ostacima mehaničke nečistoće to melje u te integralne i crne brašne i to je, ima jako puno štetnih efekata. Kod belog hleba, ukoliko nema aditiva, nikakvih štetnih posljedica po decu nema dede ukoliko se oni igraju, skaču, dinamični su, idu pa se igraju. Danas je problem kod dece što su statična, što su na mobilnim telefonima, tabletima, internetu i tako dalje, pa nema dovoljno fizičke aktivnosti. Znači, uopšte naše zdravlje, to je jedan odnos unosa hranljivih materija, fizičke aktivnosti, ali pre svega broj jedan su nam pozitivne misli. Evo, pogledajte kako ste vi dobrog raspoloženja, bez obzira na neki teret i krst koji nosite, verujte, to što ste vi raspoloženi, što ste nasmijeni, taj serotonin koji se, endorfin koji se luči u našem organizmu, kad se mi sretnemo nekoga, ljubav nije apstraktan pojam. Ljubav je kada se mi nekoj osobi obradujemo iz srca, nama se izluči endorfin, taj endorfin nas leči. Znači, mi treba da jedemo i hranu koju volimo, koja nam godi. Predrasude je da zdrava hrana treba da je neukusna. Zdrava hrana treba da je ukusna. I ona hrana koja je lepo spremljena, tonus proizvode, većina potrošača vole, ima neki koji nisu navikli na taj ukus pa ga ne vole, mi preporučujemo da ga tostire. On jako zamiriše i tako je jako ukusan, ima više načina da se pohuje u jajima, da se nacepka, pa sad je post u sojno mleko, mleko od Heljde, kad nije post u obično mleko, kravlje i tako dalje, tako da ima jako puno načina spremanja raznih sendviča i tako dalje, tako da jako je bitno da smo mi, ja kažem, zdravlje je jedna sveukupna naše dobra kondicija, nije samo odsustvo bolesti, već i potpuno fizičko, psihičko i socijalno blagostanje. Znači, da bi mi bili zdravi, mi treba da smo zadovoljni. Ako je neko očajan, on ima idealnu telesnu težinu, sve i kreće se i sve, ali ako on depresivan, očajan, ako on nema pozitivne misli, on je već bolestan. Znači, to je trojstvo pozitivnih misli, pravilne ishrane i fizičke aktivnosti. Doktorka, tako ste se lepo predstavili da ja nemam šta da dodam. Ja bih, ako ste za to, da čujemo muzičku numeru iz studija, a vas, dragi slušaoci, da podsjetim da je sa nama večeras doktor Vera Šćepanović, lekar, vlasnik kompanije Trivit Pek, Bečej, Vrbas. Da, Bečej. Hvala vam što ste sa nama. Da, dragi slušaoci, večeras ćemo čuti, a i čuli smo u ovom prvom delu obraćanja naše drage gošće, doktorke Vere Šćepanović, o tonusu hlebu, inače i vlasnice kompanije. Tako da razni naziv, naslovi koji su izlazili proteklih mjeseci, kao što reče doktorka, su zbunjivali i potrošače i čitaoce. I oni koji nisu potrošači su počeli da razmišljaju o tome da li je tonus hleb prevara veka ili ne. Dakle, zaista mnogo pitanja su postavljali, a evo i naši slušaoci koji vas od srca pozdravljaju. Đurđije iz Nove Pazove, koja pozdravlja gospodina Cviku Krunića, Bekija Bekića, Erka Takač sa pažnjom sluša emisiju, Zlatko Hrćan Miki također pozdravlja doktorku i kaže da je video u Mediusu sjajno pakovanje, da se to njemu dopada zato što je tako higijenski upakovano i jasno naglašeno, koristi ga, istina ne redovno, ali on ima problema sa varenjem i ima gastritis, pa je pitao kako da ga upotrebljava. Pa za ljude koji imaju problema sa varenjem, jednostavno da ga upotrebljava za sva tri obroka, jer jako dobro iskustvo imaju ljudi sa gastritisom, zato što nemaju težinu, nemaju kiselinu pojačanu, zato što je ovde klica odradila razlaganje materije. Nije potrebno naši enzimi da se koriste, zato što kad se pšenica se prvo potapa i klija u roku 24 do 36 sati, za to vreme ona izlučuje enzime i razlaže skrob i razlaže gluten. Tako da je on praktično već svaren od tih enzima, od klice, i onda naš organizam ne mora da luči enzime i ne mora da se opterećuje sa takvom hranom, tako da su, što se tiče gastritisa i stomačnih problema,
ljudi jako zadovoljni, rešili su sa time sve probleme što se tiče gastritisa, a ujedno čiste i tanko i debelo crevo, regulišu probavu, orao živi 300 godina zato što stalno prazni creva, ljudi jako puno imaju hroničnih raznih bolesti od manjka energije, od nesanice, kožnih problema, akni, opadanja kose. Koža i kosa su ogledalo našeg zdravlja. A najvažnija, jedna od ključnih stvari za naše zdravlje je čistoća debelog creva. A ako svakodnevno se uzima, znači komotno za svaki obrok koliko može, znači koliko on može i koliko mu godi da jede, zato što i što više uzme tih korisnih kalorija, manje će uzeti onih štetnih. S tim što tonus ima u sebi jako puno biljnih vlakana, koja će sve to drugo što on posle jede da neutrališu negativne efekte. Tako da jako su pozitivne iskustva kod gastritisa i bez opterećenja i bez brojanja kalorija. Samo je bitno da svako jutro na vreme doručkuje, najkasnije sat vremena posle ustajanja, da ne odlaže doručak, zato što ljudi najviše sebi naškode sa zdravljem preskačući doručak. Pozdrav od Nataše, pozdravlja gošću, sa pažnjom slušam emisiju, koristim tonus i ne samo hleb, nego sve proizvode koji proizvodi vaša kompanija. I veliki pozdrav za vas. Hvala, pozdrav. Nije odustala od kupovine. Ona spada u te verne koji se oglašavaju. Da. Dragica Turan, koja je napravila ovako divnu torbicu i sećate ćete se na našu emisiju, pozdravlja divnu doktorku i pita gde može da kupi. Pa recite. Pa u svim marketima, ima ga Univer Exportu, Mediusu, Maxiju, Idejama, znači i u velikim i u malim radnjama i u prodavnicama zdrave hrane. Mi otvaramo i naše maloprodaje, bit će na Novom Beogradu, ima u Novom Sadu. Gospodje živi u Staroj Pazovi. U Staroj Pazovi, da, pa ima u Staroj Pazovi. Univer Export, Univer Export je prvi domaći lanac koji je počeo da prodaje naše proizvode. I tako da ima uglavnom u svim marketima. Ako negde nema, neka se javi našu kompaniju pa ćemo i tamo poslati. Tako da ima. Mi da. Kupujemo u Mediusu da. I veoma smo zadovoljni. Da. I hvala vam mnogo što ste došli na ovu teritoriju. Hvala i vam. Dragice, ujedno iskoristit ću ovu priliku da čestita Dragica, čestita svom dragom Nikoli Radiću iz Golubinaca i njegovom bratu Milanu krsnu slavu Svetog Nikolu, Miriklijskog čudotvorca, i da mu čestita imendan i kaže da ga voli njegova draga. Jelena Košutić sluša emisiju, koristi neki hleb, ali ja mislim da će ona tonus od sutra već moći da koristi kad čuje sve ovo. Ja, kako sam razumela, ona je da koristi raženi. Raž je jako dobra. Dobra žitarica ima dobar sadržaj gvožđa. Međutim, problem i kod raži i kod pšenice, naglašavam, da u današnje vreme se nigde ni jedna raž ni pšenica ne pere. Mi kod nas, u našem firmi, u preduzeću, imamo od primarne proizvodnje, znači mi sami uzgajamo i raž i pšenicu, i imamo i mlin, ali mlin nam uopšte ne radi, zato što ja kao lekar kad sam došla i videla na koji način se proizvodi brašno, da kod brašna nema kao nekada da se pere pšenica. Kad bi prali pšenicu, mi bi bili nekonkurentni. Tako kažu. Svi su ukinuli pranje pšenice. Postoje samo izduvni sistemi, znači pšenica ide kroz neke pneumatske transporte, znači kroz neke cevi kroz koje se izduva kao četkanje, kao da cipele četkamo. I to sve po zakonu dozvoljenom, po HACCP standardu, tako se pšenica melje u raženo brašno, integralno i crno brašno. U našoj kući, ponavljam, ja inače preporučujem samo tonus hleb i običan beli hleb. Zato što je kod belog hleba, on jeste osiromašen, on nema biljne ovojnice, on nema biljna vlakna, nema dovoljno B vitamina, kod njega je ostao praktično samo skrob. A skrob, ukoliko postoji fizička aktivnost za fizičke radnike, za decu koje se puno kreću, ako to potroši u mišićima, nema štetnih efekata. Iako biljna vlakna, minerale, vitamine, enzime nadoknade iz druge biljne hrane. Ako jedu dosta pravilno skuvanog pasulja koji celu noć prenoći u vodi, pa se onda ta voda baci, pa se skuva, pa se ta voda baci. Znači, kako se pravilno da se skuva pasulj, i pasulj pravilno skuvan spada u super hranu kao tonus hleb. Hvala vam mnogo. Anđelija Seka Smuđa pozdravlja doktorku i kaže hvala vam mnogo na tome da se čuje prava istina o tonusu. Hvala vam, nama je isto tako bitno i ne volimo što su ljudi
zbunjeni. Ja sam lično imala dosta pojavljivanja u Ćirilici, na Happy televiziji, na radioteleviziji Vojvodine, čak u drugom dnevniku RTS-a. Međutim, sva ta pojavljivanja su mnogo ređa i manja nego što su ti mediji koji su to finansirali, pravili tu besprimernu, negativnu, lažnu kampanju, tako da neki su ljudi ostali zbunjeni, ali svesni ljudi, ljudi koji hoće da čitaju, koji ne idu samo za senzacionalističkim naslovom, nego vide posle sadržaj, iza svakog toga je bilo da je hleb zdravstveno ispravan, da njegov kvalitet nije došao u pitanje, nikada niko nije rekao da nešto je sporno sa kvalitetom. Mi smo sada ponovo za sve naše proizvode radili i mikrobiološke i biohemijske analize i mi smo, hvala Bogu, zadovoljni i imamo sad nove etikete na kojima neće pisati lekoviti, pošto je to po zakonu zabranjeno, ali ćemo moći da pišemo prirodan izvor proteina, gvožđa i E vitamina i visok sadržaj biljnih vlakana i magnezijuma biljnog prirodnog porekla. Tako da po meni to su mnogo veće i bolje izjave nego to samo lekoviti, jer nažalost svedoci smo kako se sve i svašta reklamira kao lekovit. Na ovaj način ćemo se mi distancirati od tih proizvoda koji liče na kvazi proizvode, nego imamo egzaktne analize koje govore o proizvodu, a da ne govorimo o stotinama i hiljadama ljudi koji su puno svojih zdravstvenih problema rešili time što su očistili svoje creva, što svakodnevno uzimaju dovoljno magnezijuma, gvožđa, vitamina, biljnih vlakana i jednostavno takav način ishrane vremenom dovodi do ozdravljenja ljudi, do smanjenja tih hroničnih bolesti, zato što se naš organizam kroz vreme konstantno obnavlja. Naše ćelije, naše molekuli našeg tela se obnavljaju od hrane koju jedemo. Pa nije svejedno da li uzimamo prazne kalorije, da li uzimamo neki crni integralni obojeni hleb sa puno E brojeva, ili uzimamo prokljale žitarice ili tonus hleb, ili kažem i pravilno skuvan pasulj, grašak, buraniju, kelj, prokljale. Ponovite, molim vas, danas se brzo živi i sve se brzo radi, brzo se kuva, brzo se jede, ne sažvaće se, nabacamo samo u želudac, želudac je pun, dva puta u toku jedemo ili jedan put u toku dana. Dakle, sve nepravilno radimo. I sve to posle mnogo više vremena i mnogo više novca košta da se te posledice isprave. Tako je, tako mnogo je bolje i jeftinije i lakše da se od detinjstva vodi, recimo od malih beba. Danas već imamo problema da deca od 2-3 godine imaju zatvor creva. Da vodimo računa da bebe već od 5-6 mjeseci stavljamo u krilu, na nošu, da se navikavaju, da na vreme svako jutro prazne creva i da se to jednostavno kao neko kućno vaspitanje uvede, da ujutru popiju čaj, mleko ili tako dalje, da ne idu u školu dok ne isprazne creva. Da se redovno doručkuje, da između doručka i ručka postoji pauza, da nema ceo dan da se gricka. Zamislite vi kad neko ceo dan žvaće. Ono isto vreme i unosi hranu, i vari hranu, i metaboliše, i eliminiše. Jednostavno, to je kao kad bi uključili mašinu za veš da radi u isto vreme predpranje, ispiranje, pranje i kuvanje. Pa naravno da bi se pokvarila. I naravno da će tu da dođe do neke eksplozije organizma. Jednostavno, taj organizam nemaju dobar san, bezvoljni su, ne mogu deca da uče. Pa danas imamo puno problema sa hiperaktivnom decom u školi koje uopšte ne mogu da uče, da pišu i svi decu tu osuđuju. A ta deca toliko puno unose koncentrovanih ugljenih hidrata i jednostavno je organizam tako iskreiran da oni moraju negde da eksplodiraju, oni bi trebali da trče, da skaču, da se izigraju, umjesto da jedu spore ugljene hidrate, da jedu kuvanu hranu. Oni jedu uglavnom brzu hranu, jedu slatkiše, jedu razne neke čokoladice, ono, jednostavno im brzo im skoči šećer, pa im padne šećer, pa su razdražljivi, pa onda napadaju vršnjake, a oni u stvari bi jeli sami sebe, zato što jednostavno nemaju pravilan režim ishrane. Podići decu, to je jedna najveća odgovornost i što se tiče ishrane i vaspitanja i tako dalje. Svetitelji veliki su rekli da je vaspitanje dece najsvetija dužnost, a u vaspitanje nije samo vaspitanje bontona, nego je vaspitanje i da ga vaspitamo kako da živi, da on što duže bude zdrav, da on ima neki režim, da se dobro najde, pa da onda posle toga ne pada mu šećer, pa da bude gladan. Šta mu mi damo? Mi imamo kući 3 unuke i one, kao i sva druga deca, vole slatkiše, ono, ali ako ja njima tostiram tonus pa njima zamiriše, onda će oni doći, što više toga pojedu, manje će pojesti onoga drugog, ali mi ne možemo njima da diktiramo kad izađu iz kuće šta će da jedu, ali moramo da vodimo računa da svakodnevno deca prazne treba, da se puno igraju, da skaču, da se iskaču, a da onda u školi mogu da miruju, a ne oni kući sede za kompjuterima,
onda jedu koncentrovanu hranu i kad odu u školu da sede, oni ne mogu da sede, oni jednostavno moraju biti hiperaktivni. Isto tako kod mnogih bolesnika dođe pacijent kod lekara opšte prakse, dođe sa izveštajem specijaliste, niti ga lekar pogleda, niti ga pita, niti pita kakvu ima stolicu, ništa, samo ide dalje. Jednostavno se ne leči čovek kao ceo čovek, ne posmatra se kao jedinka, ne gledaju se njegove navike i samo ulazimo u cirkulus viciozu, začarni krug, samo se prodaje što više lekova koji, nažalost, ne mogu da izleče. Nijedan lek od dijabetesa ne može dijabetes tipa 2 da izleči dijabetes, nego ga moramo konstantno uzimati, ali temelj tog zdravlja ljudskog je prvo da probamo sa ishranom, da probamo da sa promenama navika, mic polako, pa ako ne uspemo, tek onda sa lekom. Doktorka, slušam vas sa zadovoljstvom. Hvala. Starija sam od vas i znam da su nekada lekari, kada odete kod lekara, prvo što su pitali da li imate redovnu stolicu. To je bilo prvo pitanje. Da. Dakle, nešto što zaista vi sada potvrđujete vašom pričom i iskustvom, jel te, da. I kao lekara i sada vlasnika ove kompanije koja proizvodi Tonus hleb i proizvode. Dakle, pražnjenje creva jeste na prvo mesto. Naravno. A također, smrt nam dolazi iz lonca. Je li tako? Naravno. Dakle, moramo voditi računa o tome šta jedemo. I o količini i o kvalitetu. Tako je. A ne treba time ni mnogo da se opterećujemo, nego jednostavno da se naučimo, da imamo neka osnovna pravila, da vodimo računa, da imamo svih boja na tanjiru, da imamo voća i povrća, da ne idemo za tolikim mesom. Sad će slave. Pa nije slučajno što je i pre nego što su postojala ova naučna saznanja. Jedini izuzetak u srpskim porodicama gde se prvo jede slatko pa slano, jesu slave. A šta se prvo jede? Jede se proklijalo žito. Zato što su iz iskustva ili blagodaću Duha Svetoga ili ne znam ko je naučio te ljude da posle posta ili za vreme slava kad ljudi preteruju, pa zato što su hedonisti kad je tu sve naravno, kad je slava svi vole malo, kao nema veze, danas ću da popustim pa ću se sutra voditi računa. Kad pojedemo prvo žito, mi smo uzeli osigurač. Proklijelo žito pravilno za slave je isto što i tonus hleb, s tim što u tonus hlebu nema dodatog šećera, zato je bolji. Ali moramo naučiti ljude kad prave žito za slavu da mora da 24 sata bude u vodi. To je koljivo, zato što je koljivo simbol vaskrsenja. Ne može pšenica da vaskrsne ako ne proklija. Ako mi sad pšenicu stavimo u neki ekspres lonac ili je kuvamo neproklijalu, mi nikakvu korist nećemo doneti, nego ćemo još više opteretiti taj želudac na slavi, pa će nekome posle slave biti loše, pa će završiti u hitnoj pomoći. Znači, da se nauče domaćice da jednostavno da je proklijavanje pšenice, isklijavanje pasulja, pa čak i oraha, orašastih plodova, da je tu ključ dobre kvalitetne hrane. Zato što taj posao ne mora da radi naš želudac. Klica će to da razloži, a mi ćemo onda uzeti najprostije materije i jednostavno će se to upiti u našu krv. Ne moramo da opterećujemo naš digestivni sistem, to je sistem organa za varenje. Dakle, pasulj obavezno svake nedelje. Da, sočivo, isto odlično. Da, ali i sočivo da se potopi u vodu. Sve da se potopi. Stoji 24 sata. 24 sata, da. Prospe se ta voda. Prokuva se. I onda se, jako malo kuvanje, onda se može brzo skuvati. Kad se proklije, onda se malo kuva. Kad se proklija žito, njemu je samo jedan ključ dovoljan. Nema onda da se kuva satima. To treba da ljudima stalno pričati. Onda je tonus, to je jednako pravilno proklijele žitarice. I kažu ljudi skupo im je. Meni je žao što je to ljudima skupo i nama je jako kao kompanija jako od Subotice do Vranja da svima nosimo hleb pa da ga vraćamo, sve što ostane da moramo i marketing i edukaciju i sve već to kako ide veliki sistemi lanci, oni moraju da uzmu svoju maržu koja nije mala. Ali za penzionere, za ljudi koji nemaju mogućnosti, koji su stvarno siromašni, neka sami isklijavaju pšenicu. Neka se nama obrate, mi ćemo im pomoći kako da to isklijaju. Nije, znači, tonus hleb neka kupuju ljudi koji su zaposleni, koji rade, koji jednostavno mogu sebi to da priušte. Ali verujte, taj sadržaj biljnih vlakana, magnezijuma, gvožđa, E vitamina u 300 grama hleba, kada bi preračunali u tablete u tih istih veštačkih koji su štetni u apoteci, bilo bi najmanje 10 prema 1.
Verovali ili ne? Da jeste, kažu. Ja sam računala po miligramima i po tome. Mm. Samo da je jednaka cena našeg prirodnih vitamina i minerala, enzima i proteina što imamo u tonu slebu i da to napravimo, da vidimo koliko koštaju ti preparati u apotekama, bilo bi 10 prema 1. Znači, on je u odnosu na to što daje, nije skup. Ali i pored toga ljudi su siromašni, živimo u takvom društvu. Ti ljudi treba da isklijavaju pšenicu, pasulj da sami uzgajaju, da ga pravilno kuvaju, mogu da budu zdravi sa malo novca. Znači, nije, čak češće oboljevaju ljudi koji imaju više novca zato što jedu svugde sve i svašta, nemaju granica. Odu u restoran, posle toga su dva dana bolesni. A čovek koji sam uzgaja, može sebi u nekoj baštici da uzgoji povrće, može da bude zdrav, da živi preko 100 godina u današnje vreme. Jako je bitno da se ne jede puno mesa. To, i tu je stvar. Pa slušajte, nekada se meso jelo četvrtak i nedelja. Dakle, dva puta. Odlično. A znate da je Svetska zdravstvena organizacija propisala za Evropljanina da se dva puta nedeljno jede meso. To što tačno kako je kod nas nekada. Znači, naši nisu... Ali ne dva puta, puta tri puta u toku dok dana. Nego samo dva puta za ručak. Znači, ako računamo da jedemo tri puta, od 21 obroka za 7 dana, dva puta da jedemo meso. A ne da jedemo... tri puta dnevno 7 dana i onda se ljudi čudeš zašto imaju hipertenziju, zašto imaju dijabetes. Odakle sad on tako mlad pa dobio kancer? Pa njemu je stalno organizam kiseo, stalno mu je krv kisela, on stalno sam sebe tera na taj put. Jeste i kancer takođe je posljedica loše ishrane. Naravno, i nepravilnog i nepravilne ishrane, loše ishrane, svakako neaktivnosti i sve veće. Koliko vi kao lekar smatrate da je genetika u pitanju kada su bolesti u pitanju? Pa genetika ima uticaj, ali mislim da mnogo više ima uticaj stil života. Jer genetika je samo predispozicija. Čak ako neko ima neku genetsku predispoziciju, ako on zna da su njegove u ženskoj liniji žene, baka, tetka, majka imale kancer dojke, pa onda bi ta žena trebala više da vodi računa o pravilnoj ishrani, da ona ima samo predispoziciju, ona ima klicu toga, ali ne mora ona od toga da oboli. Znači, i jednostavno i ne sme da misli o tome toliko, jer ona može negativni mislima za time ja imam genetiku sebe da ubije. Znači, pozitivne misle su broj jedan. Po meni, pravilna ishrana i fizička aktivnost su pravilna ishrana pa fizička aktivnost, ali su rame uz rame jedno sa drugom. Čak i da pravilno se hranimo, ako nemamo fizičku aktivnost, doći će do atrofije mišića, do osteoporoze, do depresije i svega toga. Znači, mi sve što imamo, sve organe treba da koristimo. Hvala vam, doktorka, sjajni ste. Hvala. Sjajni ste. Čućemo muzičku numeru i nastaviti naš razgovor. Hvala. Vi se javljate i hvala vam na poverenju i vašoj ljubavi koju imate prema ovoj emisiji, a očigledno da vam i doktorka Vera Šćepanović prija kao i meni, i evo i moja Miroslava sve vreme ima osmeh na licu. A nisam rekla našim dragim slušalcima da se emisija snima i da ćete imati priliku da čujete i da vidite doktorku Veru Šćepanović. Dakle, i televizijski gledaoci će moći da i slušaju i vide ovu emisiju. Za kamerom i budno oko prati ovu emisiju našeg dragog kolege Zorana Jeremića i hvala mu, inače sjajan snimatelj, ja ga pozdravljam, i hvala glavnom i odgovornom uredniku radiotelevizije Stara Pazova mlađanom Aleksandru Opačiću kao i direktoru ove kuće Milošu Laziću što su osetili i potrebu ili želju i moju da se ova emisija snimi kako bi se o tonusu, o tonus hlebu čula prava istina, kao što evo i naša Anđelija Smuđa reče da prilika je da se zaista na najbolji način direktno ovako vi nama obratite, da, i drago, da je to, da je to najbolji način. Sve ono što piše, znate, neko će pročitati novine, neko i neće. I neko pročita samo naslov, tom ostane u glavi. I ne pročita ceo tekst, ljudi su danas ubrzani, jako su brzi da protok informacija, filtriranje, zaboravlja se, pamti se, nažalost, samo ružno. Ružno, tako je. Novine samo jure neke ružne, prave senzacije. Nije problem da se nešto ružno desi, da se objavi, problem u tome što oni prave ružne priče da bi prodavali tiraž. Da.
I evo, nama se javljaju naši slušalci, kao što rekoh malo pre, Denis pozdravlja vas i naš verni slušalac i njegova supruga Ruženka. Kaže, da li može da se pravi hleb sličan tonusu u kućnoj radinosti, kaže, Smederevac, već ložimo, te ložimo, da li naravno možemo mi na koji pa način? Pa mogu da pokušaju. Ljudi, ima čak nekih recepata i na internetu, on neće biti identičan kao što mi to radimo, ali se može jesti. Čak 2008. godine, kad smo mi doneli recepturu, kad je dolazio Rusko od nas da uvodi tehnologiju mašine, moja pokojna svekrva kaže, pa mi smo to u Nadalju pravili zimi, naklijavali i pekli taj hleb i jeli su. Znači i kod nas su ljudi, samo što su se izgubila ta stara, ti stari recepti, te stare navike u svojoj ovoj opštoj gužvi, tako da je, znači, i na prostoru Vojvodine postojala je ta tradicija da se zimi u Smederevcu isklijava žito i da se jede, jer zimi jako bitno zbog alergija, zbog gripe, zbog zime, jako je bitno da se jede prokljale žitarice, kiseli kupus, pravilno spremljen pasulj, da imamo što više biljnih vlakana. I onda mi možemo da prođemo celu zimu da budemo zdravi. Znači, ne da jedemo samo, opet naglašavam, životinske proteine, pogotovo bit će slave. Nek ljudi jedu na slavama što ima, nek se najedu, ali onda nek znaju sljedećih nedelju dana da idu na detoksikaciju, da se očiste, da malo manje jedu i da više uzimaju. Kiseli kupus je jako dobra namirnica za zimu, tako ja ne kažem nikada samo tonus kao. Jako je bitno uravnotežena ishrana, ali za ljude koji imaju problema sa zdravljem, za gojazne, za dijabetičare, za gastritis, za zatvor debelog creva i tako dalje, onda pitaju koliko tonusa. Za gojazne kažem ja što više, zato što ćeš onda kad se najedeš te namirnice, bit ćeš sit i nećeš uzimati onu drugu. Bez problema možeš celu veknu, ako možeš da pojedeš, ti ćeš i bez obzira što jedeš celu veknu mršaviti. Sigurno, očistit ćeš creva i već imam iskustvo i kod vas u Staroj Pazovi, već nekoliko ljudi kažu, pa meni je najbolje to što ste mi rekli, što uvek što više, zato što onda kad me uhvati neka frka ili glad, ja se najedem tonusa i dalje mršavi, sicama mršavim. A za ove druge zdrave ljude i tako koliko, jednostavno kao svaki drugi hleb da ga jedu uz obroke, ali kažem, jako je bitno što više uzmete kvalitetnih kalorija, manje ćete uzeti onih štetnih, a ljudi neka pokušaju, neka isklijaju, znači najmanje 24 sata treba klica da izađe, neka samelju, malo stave soli 2%, mogu malo kvasa, ako će kvasni ili ako će bez kvasa sa praškom za pecivo, neće to biti identično kao u pekari, ali to može da se jede, to je kvalitetna namirnica, tako da i ako ne uspe, ona je jestiva i kvalitetna. S obzirom da nije bitno kako izgleda, to je jestivo i kvalitetna hrana, da. Denis pravi i sokove ove bez konzervansa, da. Tako da može i ovo da napravi. Naravno, tako da, sigurno, zašto da će ne? Iz njegove kuhinje verovatno izaći i ovaj nešto slično tonusu, pa će on doneti ovde da nas posluži. Slobodno, da vidimo kako to izgleda vremenom, naravno. Još nešto, mi ćemo sad uskoro da na tržište izađe dva nova tonus hleba. Jedan je tonus spelta, to je stara vrsta pšenice, puno proteina, koja je bio pšenica, znači za nju nije potrebno nikakvo tretiranje. I ovas ili zob, koji je jako dobar za mišiće, za snižavanje holesterola, znači ima iste i još bolje efekte nego ovi do sadašnji tonus hlebovi, tako da on je više za sportiste, za one koji su baš bolesni, a i zato što ljudi dosadim jedan, pa ajde da probam drugi, treći i tako dalje. Nama bi najviše odgovaralo da imamo jedan tonus hleb i da ga svijedu, međutim ljudi su takvi, oni vole i razne ukuse i razne dodatke i tako dalje. Da, ali i vi kao lekar znate šta jednom organizmu treba. Naravno i ne treba stalno jesti jedno isto, treba da ne bi došlo do zasićenja i da bi čovjek uživao u tome što jede. Ja lično jedem tostirani. Jedan sin jede ne tostirani, svi drugi mi više volimo da nam malo zamiriše pa da jedemo, on tostiranjem ne gubi kvalitet. Još je nešto jako bitno za vaše slušaoce i gledaoce, da on nema aditiva konzervana sa boja, ima jako kratak rok trajanja. I kad se kupi u radnji, on je juče proizveden, a sutra mu je zadnji dan. Ali on 7 dana može u frižideru i u zamrzivaču 3 mjeseca. Tako da mi sad, kako se desila ova
ružna kampanja. Ima puno ljudi koji se javljaju i kažu meni ne smeta ništa, ja ga držim tako u zamrzivaču, izvadim 2-3 pače da tostiram i jedem i meni se nikad ne pokvari. Znači on ipak za običnog potrošača koji nema puno finansijskih mogućnosti je skup da bi se kvario. A i zašto bi se kvario ako ga jedeš za jedan čovjek za 2 dana pojede? A ako neko za 3, ali ovi baš što su bolesni i što drže dijetu, gojazni, njima treba cela vekna za jedan dan da bi mogli da što više uzmu kvalitetnih kalorija da ne bi jeli drugu hranu. Jer jednostavno, njihov organizam je navikao na veliku količinu hrane, njima je potrebna hrana koja će dugo da ih drži sitima i onda je najbolje da se najedu tonus hleba sa raznim dodacima, sa namazima, sa ručkom, sa već šta jedu, bez ikakvih salate. Bojasni. Salata što više, naravno. Ja kažem sad zimi kiseli kupus, njemu dajem prednost i sezonske salate kada budu. Znači onako kako je priroda odredila, zimi treba da jedemo kuvani krompir i jako je bitno za zdravlje da apelujemo na ljude da što više izbacuju pohovano i prženo. Jako veliki problem, iako mi koristimo sve zdravo, jeste što u vojvođanskoj kuhinji ima puno pohovanog i prženog i zato Vojvođani imaju, između ostalog, su podložni hroničnim bolestima. Da probamo da zamenimo to sa barenim, da umjesto sirćeta koristimo što više limunov sok, da za zelene salate, za uopšte salate, maslinovo ulje za salate, tako da kada sve to ima jedna, ljude koji imaju recimo visok pritisak, jako dobro iskustvo imamo, da jedu tonus hleb, maslinovo ulje i beli luk. I bolji su rezultati ujutru, u većini slučajeva, to ne smemo baš mnogo da propagiramo, nego bilo koje drugo sredstvo. Znači izmere pritisak, pojedu 4-5 parčadi tonusa, tostiranog, malo ugrenog sa belim lukom i maslinovim uljem i posle sat vremena nek izmere pritisak, nek vide. A dezinfikovali su usnu duplju i beli luk ima jako dobra antibakterijska, antivirusna svojstva, znači ima jako dobru preventivu za gripu, za razne respiratorne infekcije. I onda su ljudi i siti, i zdravi, i pokretni. Ako im smeta, zbog, nažalost, ljudi ne vole kao beli luk zbog mirisa, oni zadnje parče hleba neka dobro istostiraju i bez ičega neka ga pojedu, on će sve da to pokupi u ustima i nakon toga su oni spremni da izađu iz kuće puni energije. Mogu ja sad da kažem nešto u prilog svega ovog što ste vi rekli, kao konzument hleba koji je izašao, ja više ne znam da li pre 7 godina ili koliko, čim smo čuli da postoji tako jedna vrsta hleba i ja sam prešla, inače hleb nikakav nisam jela, tako da sam se provlačila ne znam ni ja kako što se tiče hleba i krenem sa tonusom, mogu vam reći iz početka vrlo stidljivo i pomalo, sada već sasvim opušteno, upravo tostiran sa belim lukom, još nisam sa maslinovim uljem, ali i to ću, ja mogu i ovako samo da namažem. Ne, ali bolje je maslinovo ulje, zašto i ono ima svoje pozitivne svojstvo. To da radim. Da? To je hrana koja tako ima svojstvo je. Leka, a ne smemo da stavimo na deklaraciju da je lekovita. Ja kažem, niko ne sme, ko je taj sada da kaže da beli luk nema lekovita svojstva ili biljna vlakna? Ali gledajte, mi sad možemo da kažemo da magnezijum, biljna vlakna, E vitamin, gvožđe imaju lekovita svojstva. A to su sastojci tonus hleba u velikom procentu, ali ne možemo da kažemo tonus hleba i lekovit. No to nije bitno. Dobro, sada nama to zaista sada neće biti ni bitno. Vi ste u medijima, ja ne bih rekla demantija, to je meni nešto strano. Dakle, vi ste iznali istinu i to je veoma bitno. I to je istina da smo mi iznali istinu, ali nisu svi ljudi vidjeli našu priču, nisu svi gledali ćirilicu. To ću i to da kažem. A to ima na YouTube-u, jer recimo ja pozivam vaše slušaoce i gledaoce, neka na YouTube-u potraže ćirilicu, emisija piše tamo ko je gostovao. Ona ima već nekih 17-18 hiljada prikaza. Ljudi su jako zadovoljni tom emisijom, jer je tu kada Milomir Marić pravi emisiju, on neće da kaže ko će da budu ostali gosti. I on tako pravi emisiju da dovede ljude koji su suprotstavljeni jedni drugima. I on je, vidjet ćete, doktorku koja je bila sa suprotne strane, koja je tu dovedena, da mene jako napada. Ali, hvala Bogu milostom, pa mene, kad god imam jakog neprijatelja, ja sam još više motivisana. S tim što ja to ne doživljavam lično. Ja sam, hvala Bogu, smirana, znam šta radim, znam koliko je to jako, znam koliko su jaka naučna istraživanja. Ja sam u emisiju donala njima čitav elaborate. Srećom u Ruskoj Federaciji je jako egzaktna nauka, prirodne nauke su jako cenjene i ljudi se tamo
ozbiljno bave time, tako da za svaku vrstu hleba, za svako isklijavanje na toliko sati od te pšenice mi imamo analize, klinička ispitivanja, dečjoj bolnici, na urologiji, na gastroenterologiji, kod dijabetesa tipa 1, dijabetesa tipa 2, tako da mi imamo zaista klinička istraživanja koja stoje iza ovog hleba. I šta mi, ja onda nisam ni smatrala da trebam nešto neka demantija da pišem, jer mi smo samo nosioci licence, istina firme Akadem Produkt iz Moskve, ali svaki proizvod je klinički ispitan u okviru Ruske Federacije. Tako da šta ja, mi smo tu samo obični distributeri toga. Naša je sreća što mi smo uspeli da zaokružimo ciklus, pa onda pravi kvalitet tonus hleba moguće imati samo ako dobijemo pravi kvalitet pšenice. Ako mi nemamo pravi kvalitet pšenice, ako pšenicu kupimo od bilo koga, tretirano bilo čim, ne možemo dobiti dobar tonus hleba. Mi moramo sami da je proizvodimo, moramo da vodimo računa o mikroelementima. Nažalost, zemlja je ispošćena kod nas, zato što su dosta intenzivna proizvodnja, ali postoje prirodna đubriva koja se koriste iz Španije, iz nekih rudnika, Francuska neka đubriva koja imaju puno mikroelemenata. Kod nas je uobičajeno da se u ratarskoj proizvodnji doda MPK i ureja i tu je kraj. Ali molibden, bakar, cink, selen, to se ne dodaje, to je dosta skupo. Nama srećom pa proizvodimo tonus hleb, mi uzimamo te dodatke koje dodajemo u zemlju, biljka ih usvaja i onda možemo imati kvalitetan proizvod. Ne možemo mi od lošeg pšenice napraviti dobar ili loše raže napraviti dobar tonus proizvoda. I onda su naši potrošači zadovoljni, oni izvade krv, ja kažem, kogod ima neka sumnja u tonus hleb, neka lepo danas izvadi krv, sutra recimo, i kaže tri mjeseca ću da sada zamenim tonus hleb sa ostalim vrstama hleba, za tri mjeseca vadim krv i onda ukoliko nema rezultata neka se javi nama. A niko nema idealno. Znači, da li holesterol, trigliceridi, nek izmeri telesnu težinu, gvožđe, da li malo ko da ima sve idealno. Ako mu nešto od toga nije dobro, neka proba na sebi. Naša je sreća što u svemu ovome najveći broj potrošača se javi i rekao, ja verujem sebi, a ne verujem medijima. Kome vi verujete? Da li je to vašem stomaku dobro ili novinama? Tako je. Jedna od takvih je, kaže, a tonus hleb je fantastičan i nastavit ću da ga kupujem sada još i više. Mario 2015. naravno 26.10. je stavio na vašu Facebook stranicu. Facebook stranicu, da. Dragi slušalci, hvala vam još jedan put na vernosti. Jutka je zvala, naša redovna slušateljka, pozdravlja divnu gospođu i kaže, gošću, divne savete daje doktorka, sve slušam i hvala vam. Hvala. Marica iz Šimanovaca pozdravlja doktorku, pita šta mi sa dijabetesom i koliko možemo da konzumiramo hleb. A ujedno, dragi slušaoci, vi znate da je draga naša Marica verna slušateljka u kontaktu sa nama. Znamo da je unuk Borjan imao problem sa bubregom. Bubreg je izvađen, dobro je podneo operaciju i veliki pozdrav, Borjane, za tebe. Drago mi je da sam te upoznala. Ti si sjajno dete i prebrodit ćeš ti sve ovo. Ja to verujem. Imate pozdrav od Steve Koraća iz Vojke, pozdravlja gošću, sve slušaoce i kaže ovako, od sutra više tonus hleba, salate puno jer to vam treba, smanjite mesa i manje soli, a i od voća glava ne boli. Bravo. Pozdrav od Steve Koraća, Stevana i njegove supruge Mirjane i poželeo vam je srećan put. Hvala najlepše. Samo bih htjela za dijabetičare da kažem da je on preporučen u ishrani i kod dijabetesa tipa 1 i kod dijabetesa tipa 2. Na svakom pakovanju piše koliko ima kilokalorija, jedno pakovanje, možete izračunati koliko ima jedno parče.
tako da dijabetičari znaju da ukoliko su insulin zavisni, ako je dijabetes tip 1, oni moraju da znaju koliko treba da uzmu insulina, izračunaju svoj obrok, tako da oni nesmetano mogu da koriste Tonusleb i imaju svi jako pozitivna iskustva zato što on drži dobro sitost, nema naglog skoka šećera, ima mali glikemijski indeks, tako da je to pre svega za dijabetičare jako korisna hrana. Slušam vas i zaista sam onako zadivljena i radošćena pre svega koliko vi o svemu ovome, o pravilnoj ishrani, o tonus hlebu govorite baš onako s radošću i kao lekar posebno mi je to zadovoljstvo i to saznanje da ste vi lekar i upravo ovaj proizvodi se u vašoj kompaniji ni nešto što mi unosimo i što je veoma bitno za naše... Sada ću vam reći zašto je to tako. Ja sam posvećena izučavanju pravilne i optimalne ishrane. Zato što sam 15 godina radila kao lekar i sticajem okolnosti sam svoje zanimanje napustila. Imala sam jako veliku grižu savesti. Jako me je to grizlo kako ću ja sada bez pacijenata. Jako sam voljela da pogodim dijagnozu, da izlečim čoveka, da mu se lepo nasmejem, da mu pomognem, da mu dam savjet. I kako ću ja sada moći da idem samo za biznisom, a da se ne koristim svojim osnovnim zanimanjem. Između ostalog, bila sam i student generacije, diplomirala sam sa 24 godine, imala univerzitetsku stipendiju. Kada je došlo vreme da budem asistent i da idem na fakultet, onda sam se odrekla toga da bih... Naravno, to je bilo vrlo jednostavno zato što su tatini i mamini sinovi odmah došli na red jer sam ja odstupila od naučnog istraživačkog rada, ali mi je to jako posle, za tih 15 godina rada sam puno naučila, radila sam i na selu 2 godine u Kucuri, u Karneksu sam radila 5 godina, tamo ima 3.500 radnika je bilo. Tako da i radila sam tih 90. godina kada je bilo jako teško, ljudi su išli na ratište, radnice u Karneksu, nije bilo mobilnih, nije bilo veze, baš je onako bila jedna jako teška situacija. Puno sam naučila, ali sam se i puno razočarala, baš zbog toga što su ljudi kao na traci i lekar ne može da se posveti svom pacijentu, a uvek sam se zanosila preventivom. I mislim da je ključ u preventivi pravilnoj edukaciji i kućnom vaspitanju. Dece, nažalost, ne smemo pustiti decu samo da ih internet i televizija vaspitavaju, moramo ih primjerom vaspitavati, moramo nekako mlade majke, one nemaju te navike, moraju njima njihove majke i svekrve da pomognu svojim primjerom. Da kad vidimo mlade da se ne snalaze nekako da im pomognemo, ne možemo da ih kritikujemo, da spremimo hranu, da vidimo na koji način to da radimo, jer imamo sve više problema i sa decom. I sada se desilo da se patologija promenila. Tih 15 godina mog rada, ja kad sam završila fakultet 85. godine, bilo je da se dijabetes tipa 2 dobija posle 40. godine, a danas dobijaju deca dijabetes tipa 2, pa opstipaciju su imali stariji ljudi, danas boluju deca od toga. Znači, jako se sve ubrzava, nepravilni način života i mi jedino možemo, ja kao lekar, kao čovek, mogu nekako da sebe pronađem u tome da nisam džabe studirala, nisam džabe taj silni trud uložila, ako stalno pratim nova saznanja u svetu, ako pošteno se odnosim prema tome što radim. Ja kažem, ja više nisam lekar u struci, ali sam sigurno najbolji tehnolog među lekarima i najbolji lekar među sjajna, tehnolozima. Sjajno, sjajno. Doktorka, često se jede i pije kada se jede, kada se jede i pije piće, hoću reći. Da, alkohol. Alkohol, da. Uz jelo. Uz jelo, da. Pa recite nam uzročno posledične Pa ovako, za alkoholna pića najvažnije je da se ograniči, da se uzme jedna čaša crnog vina dnevno, to je preporučeno zbog zdravlja krvnih sudova i srca, da se ne preteruje, možda jedna čašica rakije ujutru, ali ne za ljude koji imaju dijabetes, zato što je alkohol isto ugljeni hidrat, znači to se odnosi na zdrave ljude. Zato kažem da je svaki čovek jedinstven. Znači, ukoliko su ljudi zdravi, mogu da uzmu, ali nažalost ljudi su skloni hedonizmu, preterivanju i onda ljudi koji ne mogu da odole, koji iza te jedne čaše ne mogu da stanu, onda je najbolje da ne počnu ni prvo.
Znači svaki je slučaj za sebe. Ukoliko je neko sklon alkoholizmu, već je imao te ekscese, najbolje će se sačuvati da uopšte ne pije. Inače, alkohol jako štetno utiče na mozak, tako da iako je dobar za srce i krvne sudove, dovodi do dosta štetnih posljedica po mozak. Ceo naš organizam se konstantno obnavlja. Kostur se obnovi za 7 godina. Crvena krvna zrnca za 120 dana, bela krvna zrnca neka čak za nekoliko dana do 50 dana, do 20, zavisi koji ti beli krvni zrnaca. Koža se obnavlja, creva se obnavljaju, moždane ćelije se ne obnavljaju, imamo ih jako puno, mali procenat koristimo, imamo dosta funkcionalne rezerve, ali moramo da čuvamo to što smo rođenjem dobili, zato je jako bitna i pravilna ishrana i da se ne preteruje i kažem, ceo naš organizam zavisi od mikrobioma, od korisnih bakterija koje mi imamo u crevima, koje proizvode čak i vitamine, tako da moramo decu, pogotovo žensku decu, da, pa čak i momke koji idu na te ekstremne dijete, pa ne jedu ništa, tako dalje, posle celog života mogu da imaju posljedice od toga, da ih učimo da i kad se drži dijeta, i kad se mršavi, mora se imati raznovrsna ishrana, 80% biljnog porekla, 20% životinskog, i to onda put u dug život. Zašto mi ne bi kao Japanci živjeli 100-105 godina, zašto da mi umiremo od 70-80 godina, kad ja nemam nameru, ja imam sad 55 godina, ja se uopšte ne smatram starom, zašto ne bi živjelo još 50? Bravo, divno. Kažite nam, u nekoj smo dilemi, da li podgrevati hranu, šta možemo da podgrevamo, šta ne, odsedimo supu pa nam ostaje zelen, meso, imamo skuvan španać, šta možemo da podgrevamo? Podgrevamo, a da opet ne izgubi svoje vrednosti ili pak da ne dobije neku drugu... Pa danas kad imamo frižider, mi nećemo dobiti neke velike posljedice, zato što ipak hlađenje omogućava da se to sačuva, ali se svako podgrevanje gubi se kvalitet. Znači mi jedemo neku količinu hrane koja ima manji kvalitet. Idealno bi bilo da kuvamo koliko nam treba za taj dan, ali je sigurno da spanaću, pasulju i tako tim nekim težim ništa ne smeta ukoliko se hrana odmah posle tog ručka danas ohladi naglo i stavi u frižider i onda ne sutra podgrevati nego uvek ponovo da provre. Ali ne spanać, spanać ima štetne posljedice ukoliko se podgreva. Spanać jeste svež. Baš, znači on se pojede. Skuva i pojede. Da, da. Čak je i najbolje da ga koristimo kao salat. Salatu, da. Odlično. I tu u salate možemo da dodajemo, sad pošto je neko pitao kako da pravi tonus hleb, jedan od načina unosa proklijih žitarica jeste da mi isklijamo žitarice i da ih stavimo i u salatu, i u variva, i u kuvana jela i svugda. Opet ćemo imati taj pozitivan efekat, to ne košta puno, ljudi nemaju svi dovoljno sredstava za to, a mogu jako puno da obogate hranu sa proklijim žitaricama. Samo treba imati jedan oprez, proklijele žitarice ne čuvati u frižideru. Pre 3 godine u Nemačkoj bila jedna velika epidemija Escherichia coli od isklijelog krastavca, kada su stotine ljudi poumirali, zato što je proklijela žitarica toliko hranjiva podloga, da ona nije hranjiva samo za nas, ona je hranjiva i za bakterije. Tako da kod tonusa se to preseče time što kad se dođe do velikog proklijavanja i kada dobijemo idealan odnos minerala, vitamina, enzima, proteina, mi tada prekinemo to sa pečenjem. I on postaje bezbedan. A kod slavskog žita, kod proklijavanja žitarica, treba isklijati jednu šaku svakog dana i to pojesti. Ne čuvati proklijele žitarice, zato što da ne bi neko sutra ili se desila neka bolest, pa kaže ona doktorka što je bila, pa nam je rekla da isklijavamo, a neko se razboleo. Znači, samo se ograđujem da se to ne čuva u frižideru, nego se pojede. Ili može da se zamrzne. Ali ne da se čuva u frižderu, zato što je to toliko hranljiva podloga da će se doći i bakterije i onda možemo da imamo posljedice. I posljedice, da. Draga moja doktorko, meni je zaista zadovoljstvo što sam vas upoznala u svom životu. Upoznali smo se na ulici, jel tako? Porazgovarali u hladu, one velike lipe, vrućina jeste. Međutim, nisam znala o vama skoro ništa, da bih evo, vremenom saznala po nešto, a večeras ste me baš onako dobro upoznali sa vama. Da, pa i meni je bilo veliko zadovoljstvo. Jako mi je drago što vi ovako lepo vodite emisiju. Hvala. Emotivno mi puno znači. Moj otac je u invalidskim kolicima više od 20 godina.
ja sam dete invalida, ali ovaj, koji ima jako veliko srce i kome, koji toliko ume da se raduje, toliko ume da bude srećan, da nažalost mnogi zdravi ljudi ne umeju tako da žive. Tako da samo ste potvrdili to kako živi moj otac. E, pozdravite ga mnogo. Hvala. Skoro smo na samom kraju današnje emisije. Ja ću vam se od srca zahvaliti. Ja nešto samo ću pročitati što sam zapisala. Setite se da imate samo jedan stomak, jedno zdravlje i jedan život. Da li ovako možemo da završimo našu emisiju? Ne trebam ništa više dodam. Dosta sam pričala. Hoćete doći još koji put da nastavimo našu priču? Hoću, ako imaju neki čitaoci, slušaoci vaši ili gledaoci bilo kakvo pitanje, možete da mi postavite, ja ću se telefonom vama javiti, a i opet kad prođe neko vreme da baš ne budem toliko dosadna, pošto ja mogu puno da pričam, ja ću doći ponovo. Sjajno. Hvala vam mnogo. Hvala i vama. Dragi slušalci, dragi gledalci, gost današnje emisije bila dr. Vera Šćepanović, lekar, vlasnik kompanije Trivit Pek iz Bečeja ili Vrbasa. Govorili smo o pravilnoj, zdravoj hrani, o tonusu hlebu i sve ono što ste večeras čuli. Još jedan put zahvalnost sjajnom sagovorniku i sjajnom gostu, vama na vašoj vernosti. Kolegi Zoranu Jeremiću snimio je sve ovo što smo mi razgovarali i verujem da ćete imati dobar ton i dobru sliku na radio televiziji Stara Pazova.